Evo nas i zajedno smo. I kao što smo najavili, među nama je danas napokon uživo Nina Seničar. Najzad u studiju. Jeste, najzad u studiju, zato što na novo je ona, tačnije kod Danila, bila video putem, ali evo sad ćemo uživo, taman da vidimo, hoće da nam pokažeš? Nešto, smo pričali da, nešto što je Danilo u stvari držao u ruci pre Nine, Ninina knjiga, verovali ili ne. Ali hajde mi prvo da vidimo Ninu, da nije to više video poziv. Nina, dobro nam došla i uživo ovako na novu, lepo te videti, lepo te ugostiti. Hvala, bolje vas našla i zaista mi, baš mi je drago. Sećam se, Danilo, kad si mi pokazao knjigu, ja sam kao, jao, čekaj da vidim kako je štampana. Malo mi izlista i da vidim je li unutra tako. Da vidim kako izgleda. Ja sam kao, gde sam? Ja sam bila u Firenci. U Firenci. Iz neke hotelske sobe. Sećam se, namještala sam tamo onaj kadar, jao, majko, da, ispalo je super. Na kraju, hvala ti što si propratio, eto, prvi igrom slučaja, a sada, eto, vas vidim i uživa, Maja, meni je uvijek zaista posebno drago tebe da vidim i da budem deo bilo koja emisija koju ti reći. Da, mi se nismo videli u stvari par godine i stvarno mi je drago da si došla ovako kod nas, a puno nekih lepih povoda se naređalo i baš je lepo kada nam dođeš kada imamo ovoliko lepih tema. Ali da krenemo sa Zvezdom Slavicom. Sa Zvezdom Slavicom, Zvezda Slavica sada će i biti druženje zapravo za sve one koji su već nabavili svoj primerak Zvezde Slavice i to sve negde u susret ili u tokom sajma knjige. Jeste, jeste. 21. u subotu počinje veliki sajam knjiga. Ja ću biti u subotu u 16:00 na štandu Lagune, gde ću popisivati knjige i družiti se sa svim mališanima. Zamisli navalu na sajmu knjiga. Da, očekujemo. Dođite, očekujemo se da u velikom broju, naravno, da zajedno pričamo o ovoj knjizi, a i da, nadam se, nađemo i kupimo neke nove lepe knjige. Jel, divna ti je knjiga. Hvala. Znaš kako, meni su deca već velika, ali danas sam listala ovu tvoju knjigu, onako tako je nekako nežna i lepo je napisana i zaista mogu da je zamislim kao nešto što bih rado čitala svom detetu, pogotovo je poruka. Mnogo lepa. I poruka je sadržana baš u toj Slavici, jel da? Tako je, tako je. Hvala ti, Maja. To je poruka ukratko svim svoj deci, pre svega devojčicama, da uz puno rada i truda mogu da postignu apsolutno što god žele u životu. I mi smo nekako odrasli neko vreme, bio je rat, sva što se dešavalo i nekako smo bili totalno ograničeni tim nekim pogledima na svet. Završi školu, nađi posao, gledaj samo da nekako preživiš, a život je mnogo više od toga i treba da širimo vidike i da naši deci govorimo da u suštini zaista je sve moguće, ali ne bez pokrića. Znači, uz puno rada, truda, odricanja i svega ostalog što s to ide, zaista sve može da se postigne. I to je neka poruka ove knjige, neko hrabrenje kroz tu Zvezdu Slavicu koja tu decu prati kad god se osjećaju da nisu dovoljno dobri, da nešto neće moći da urade, Zvezda Slavica im da tu hrabrost kojim fali. I koja bi tvoja Zvezda Slavica? Ova knjiga je posvećena moje majici, moje mami koja se zvala Slavica i samim tim je i Zvezda Slavica ime knjige, ali ta zvezda u ovoj knjizi je to zvezda. To može da bude bilo šta i bilo ko. To može da bude vaša učiteljica, vaša baka. Ja recimo sam odrasla sa plišanim medom koji se zove Macko, s kojim i dan danas spavam u krevetu. Da, i on je meni, recimo, to je predmet koji je... Izvini, tvoj Macko je otišao s tobom iz Novog Sada, znači preko Italije i Amerike. Jel kad dođeš sada i kad snimaš u Srbiji, jel putuje s tobom? Imam pravilo, Macko se ne seli i ne mrda, ja sam ga jednom za malo izgubila. Tako da on apsolutno ostaje tamo gde ja živim. Sad mi baš, evo, jedno čekam da se vrati. Ali imaš Macka u jednom primjerku ili imaš... Da, dobila sam ga, moja baka mi ga je kupila kad sam imala 5 godina. I on je najbitnija stvar koju ja posjedujem. To je jedina materijalna stvar koja je meni bitna u životu, moj Macko. To je plišanje meda koji se realno raspada, mislim, možete misliti. To sam htjela da ti pitam. Da, ali... To je, recimo, predmet koji meni, kad mi je teško, ja ga zagledam, on meni daje tu neku snagu, hrabrost i sada. Sad, to deci može da bude plišana igračka, može da bude neka zvezda koju vide kroz prozor, a može da bude neka osoba. I neka ličnost, kako da ne. Tako je, tako. Da, mnogo je lepa priča i zaista... Uzmite Zvezdu Slavicu, sad da ja ovde ne prodajem. Uzmite Zvezdu Slavicu, pročitajte i verujem da će i vama i vašoj deci da... Stvarno je jako lepo i divno je ilustrovano i sve to deluje onako vrlo luksuzno, tako da jako, jako je lepo. Hvala. Kad ja kažem više povoda, imamo drugi povod koji nam je možda najvažniji. Tako je, da. Ja brinem o sebi i danas negde je to glavni razlog zbog čega si danas sa nama. I tu je takođe tvoja zvezda Slavica negde ti inspirisala da pomogneš i našim majkama, sestrama, gledateljkama, svim ženama.
Jeste, tako je. Ja sam tu inicijativu, ja brinem o sebi, pokrenula pre 2 godine i njen cilj je podizanje svesti o raku grlića materice. Važnost prevencije, redovnih pregleda. Mi, nažalost, u Srbiji imamo zaista poražavajuće statistike vezane za ovu bolest. To je bolest koja je u principu u ostatku sveta skoro, da kažem, iskorenjena. Što kroz HPV vakcine, što kroz redovne preglede. Kod nas iz nekog razloga jako puno žena svakodnevno oboli od raka grlića materice i imamo jako veliku stopu smrtnosti, što je potpuno nelogično i apsolutno neprihvatljivo. I ja sam to zaista iz vrlo ličnog razloga pokrenula ovu inicijativu. I svake godine u ovom periodu, oktobar, novembar, zajedno sa divnim doktorima iz cele Srbije koji besplatno daju preglede, delim besplatne preglede. Ove godine uz pomoć brenda S. Oliver, čije sam zaštitno lice, delimo preko 100 besplatnih pregleda, manje više širom cele zemlje. Sad, ti pregledi, to je 100-200, to nije neki ogroman broj, ali bitno je da se o tome priča i bitno je da, recimo, ja odem na pregled, kažem mojoj drugarici, hajde sa mnom, mami, tetki, komšinici, nebitno. Nekome koga volimo. Tako, nekome koga volimo, jer to je zaista pregled koji kratko traje, nije bolan, neko što toliko puno može čak da se dobije i besplatno kod nas u domu zdravlja, ali žene nekako iz nekih razloga preću odvojiti vreme i novac za manikir, za frizuru, za neku dobru šminku, umjesto da se pregledaju i zaista mogu da spasu same sebi život. Zato što to je bolest onako vrlo lukava, da kažem. Podmukla. Tako je, pomukla. Možete da imate 10-15 godina i da apsolutno ne znate, da imate ni jedan simptom i da onda kada shvatite šta se dešava da bude zaista kasno. I to je stvarno strašno. Najgora, po znacima navoda, grupa su žene koje su izrađale decu i koje jednostavno više nemaju neku potrebu da idu kod ginekologa. A naravno postoje i mlade devojke. Imamo neverovatne slučajeve. Jedna devojka sa 30 godina preminula od raka grlića materice, što je stvarno nešto, mislim, potpuno neshvatljivo u današnje vreme. Tako da cilj moj i ove inicijative je isključivo to da se o tome priča, da se to deli i da žena jedna drugu bukvalno vode i da... Mislim, to pitanje kada si poslednje pobila kod ginekologa, to nije nešto što mi pitamo naše drugarice i naše bližnje svaki dan, a treba pitati. Treba pitati, treba uopšte skinuti stigmu sa takvih pregleda. I ti sad kažeš, najčešće su besplatni u domu zdravlja pregledi takve vrste, ali bit će besplatni i za koliko? 10 naših gledatelja. Tako, mi delimo, znači, na mom Instagram profilu, Etnina Seničar, možete da vidite, danas smo pokrenuli kampanju koja traje nedelju dana, gde delimo preko 100 besplatnih pregleda, ali ja imam ekskluzivno za vaše gledalce 10 besplatnih pregleda. Oni mogu da se jave, tu ti znaš bolje. Da, znači 10 naših gledateljki, sad hoćemo li da naglasimo gradove? Tako je. Ove godine radimo besplatne preglede u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Sremskoj Mitrovici, Loznici i Paraćinu. Tako da ako možete da odete u neki od tih gradova... Onda treba da uradite sledeće, drage naše gledateljke. Treba da nam kovertice su kod Nine. Tako je, treba da vam pokažem kako to izgleda. Da, i sad kovertice su kod Nine. Vi šta treba da uradite? Već u ovom trenutku zapratite profil Među nama, Donja crta Nova, i pošaljite nam direktnu poruku sa imenom i prezimenom i navedite grad od navedenih u koji ćete otići na besplatan pregled. Već sada najbržih 10 gledateljki dobit će upravo besplatne preglede, a mi ćemo vas kontaktirati u toku večeri ili sutra ujutru i poslaćemo vam sve detalje. Znači, bitno je Među nama, Donja crta Nova, ime, prezime, i navedite nam grad u koji ćete otići da izvršite ovaj pregled. A mi vas podsjećamo također da posetite i Ninin profil. Ovo je za svaki slučaj. Da, tu su svi detalji, ako ste zaboravili ove neke. Ukoliko niste među najbržima kod nas, još 100 pregleda na profilu Etnina Seničar. Znači, ali 10 direktnih poruka, samo da ne pišete komentare. Dakle, 10 najbržih. Verovatno su i stigli već do sada. Nadam se da imamo tih 10 poruka. Jesu, sigurno. Sad, otkad postoji Ja brinem o sebi, postoji li ta neka priča koja ti je posebno ganula, koja ti je dala vetar u leđa, e, to je Nina, nešto čemu ti treba da se i tekako posvetiš? Da znaš da si promenila nekome život?
kada sam prvi put radila ovu inicijativu, ja sam bukvalno htela sam nešto da promenim, nisam apsolutno znala dakle da počnem. I onda sam bukvalno tražila ginekološke ordinacije širom naše zemlje, zvala ih jednu po jednu, znači našla telefon na Google ili gde već, predstavila se ko sam, šta sam, zašto to radim i zamolila ako oni mogu da mi daju besplatne preglede. Kako su reagovali, molim te, u toj prvom koraku? Pa, zaista divno. Ja sam, većina ljudi koje sam pitala, ako su mogli, su davali besplatne preglede. Neko dva, neko pet, neko deset. Ali koliko su mogli, davali tako su. Je. I zaista sam oduševljena. Mislim, ja sam lekarsko dete, ali ja ne poznajem sve lekare iz cijele zemlje. Tako da sam bukvalno, što se kaže, ono hladni poziv. Dobar dan, dobar dan. Ja sam, ko sam, šta sam. I zaista su mi izašli u susret i to je nešto što oni ne moraju da rade. Mislim, to je njihova dobra volja. I evo i sad ovaj put zaista su mi lekari izašli u susret i svi su bili, divna su iskustva. Dve devojke prošli put su mi pisale da su nešto našle i jedna zaista čak je bila i ozbiljniji već stadijum. Ne samo trebalo je svašta nešto se radi i eto, ta jedna devojka je meni već dovoljno da sve ovo radim još narednih godina, da još više nastavim, što eto, njoj smo nešto promenili, našli, uklonili, spasili. Preživjela je, da. Tako da, već to mi je dovoljno, apsolutno. Pa jeste, upravo si potpuno. Svaka čast. Ja brinem o sebi, kao što rekoh. Pratite i taj profil, njen profil, a svi vi koji ste pisali nama, dobit ćete obaveštenje kako da preuzmete svoj voucher. Evo, ćemo sad da brinemo o sebi malo na neki drugi način. Kroz muziku malo. Da se malo razveselimo. I sad, ako ćemo prvo s Ninom da proverimo. Hoćemo. Hoću ja da pitam. Novi Fosili. Omiljena pesma. Pa ima ih puno, ali recimo da budemo u nekom ritmu, ja sam za ples. A, čuvena. Da, čuvena. Ja sam za ples. A više, ja sam više ono, moja Milena, to mi je. Milena. Milena ili Milena? Milena, kako oni pevaju. Znam. Da, Milena. E, dobro, stvarno, malo je takvih imena koji su se oduprli trendovima, koji su se oduprli prolaznosti i ostali na nekako omiljeni, evo, svim generacijama. I među tim imenima su i naši naredni sagovornici koji će 2024. to jest naredne godine proslaviti čak 55 godina postojanja. I to ne biste rekli po Sanji Doležal, koja će nam se uključiti sada umeđu nama. A, pa nije Sanja sama. Dobroveče, Sanja. Sanja je naša reporterka večeras. Ja ne znam da li odavno postoje televizijski kadar sa lepše tri dame. Nina Seničar, Maja Nikolić i Sanja Doležal. Bukvalno, najskuplji kadar. Tako. Sanja, dobroveče, kako ste nam? Dobroveče i lijep pozdrav svima. Moram priznati, super smo, iako smo već od ranog jutra i trčimo po gradu i javljamo se svuda, obavljamo promotivne aktivnosti, ali sad smo u MTS dvorani i odmah ću reći, sjećamo se ove dvorane i prije preuređenja, dakle kao doma sindikata. Prekrasna je, prekrasna. Jako se veselimo da ćemo 23. novembra baš pjevati tu s našom publikom. Sada, danas ste se družili sa našim kolegama. Od 15 časova je počelo to druženje sa medijima. I šta je novinare najviše zanimalo? Tu su verovatno bile naše kolege koje se nisu ni rodile kada su nastali neki od najvećih hitova novih Fosila. Evo, na primjer, Danilo. Ja sam, nisam baš toliko. Kada dođu danas kod vas, šta vas pitaju? Šta ih zanima? Najviše su pitali kako trajati tako dugo. Znači, 55 godina će biti sljedeće godine od osnutka grupe Novi Fosili i zapravo jedini pravi, živući, legendarni Fosil je sa moje lijeve strane Marinko Kolnago. Recepta nema. Recept je izvrsne pjesme, ljudi koji si na neki način pašu, koji su kompatibilni. I eto, ja volim reći, kroz grupu Novi Fosili prošlo je puno izvanrednih ljudi i svako od njih je ostavio svoj pečat i svoj trag i mi smo ponosni da smo dio te prekrasne priče.
Da, i sad, Sanja, meni je sasvim jasno zašto vas to ljudi pitaju, zato što nema mnogo takvih primera i negde je divno, a verujem i za vas, veliki kompliment to što uspevate da trajete toliko dugo. E sad, je li to trajanje teže ili bilo teže uspeti pre tih 50 godina? Kako vi gledate na to? Nekako mi se čini da je prije bilo teže uspjeti, da danas možda zbog tehnologije klinci imaju više šansi da ih neko čuje. Znači, ti možeš u svojoj sobi nešto otpjevati, odsvirati, napisati neku pjesmu, poslat nekom na WhatsApp. Da je možda to lakše, prije si morao dosta u garaži svirati po nekakvim mračnim mjestima da bi te neko zamijetio. Ali ja ipak mislim da je uvijek teže trajati. Jer mnogi su u ono vrijeme kad sam ja ulazila u grupu Novi Fosili isto tako se postali popularni, ali evo danas, 40 godina kasnije, ja sam prije 40 godina ušla u Fosile, ih nema. Dakle, mislim da je podjednako teško i uspjeti, a pogotovo trajati i onda biti ovako šarmantan ko moji. Dobro jutro, Zeko. Dragi prijatelji. Samo kako će izgledati posle ovog javljanja. Sanjog, Sanja, samo za kraj da podsjetimo, tickets.rs je adresa za tu online kupovinu karata. Mi smo danas provjeravali, nešto je, još malo je karata ostalo, povoljnija je situacija na balkonu. Kako pozivamo i one mlađe i mlade i one malo starije da tog 23. novembra budu zajedno sa vama u MTS dvorani i zapevaju svako svoju omiljenu od Novih Fosila. Tako je, pozivam sve. Mi smo bend kojeg vole sve generacije, od najmanjih do najstarijih. I ono što obećajemo, puno pozitive, dobre energije, veselja i radosti. Biće fešta ko u dobra stara vremena. Hvala puno. Hvala, Sanja. Hvala puno i vašim kolegama. A mi da se vratimo, Nini Seničar. Ne znam da li znaš, ali mi smo ovdje u emisiji napravili jedan prilog upravo o seriji Popadija, upravo o odjecima koje je ta serija imala, zato što, ja bih rekla, ti odjeci su bili nikada viđeni kod nas. Dakle, ja iskreno ne pamtim da je jedna serija došla do toga da reaguje crkva na nju, na taj način kako je reagovala na Popadiju. Pa me živo zanima kako ti danas gledaš na sve to što se desilo. Ajde, prvo mi reci za tu reakciju, jer negde verujem da je to doprinelo popularnosti, da su ljudi kad nisu znali o čemu se radi, onda prebacili da vide šta je to tu skandalozno, pa da vide da ništa nije skandalozno. Ali šta si ti pomislila kad si videla? Prebacili i ostale. I ostale. Ja sam iskreno bila šokirana. Baš sam bila iskreno šokirana tom reakcijom i nisam, apsolutno nisam očekivala. I onda, eto, što vi kažete, ljudi su vjerojatno zbog toga čak i više gledali i što ti kažeš, onda posle shvatili da stvari nema ništa skandalozno, ali nadam se ostali. To se najviše vidi po tome kad si na ulici, ja kad odem u radnju, kad odem u supermarket, ja tada najviše vidim koliko ljudi vole tu seriju. Pošto zaista gde god odem, Popadija, Popadija, ja sam završio bogoslovje, ja, moji roditelji, kod nas je još gore na selu. Što ima raznih komentara i ja jako volim da pričam sa ljudima o tome i uvek stanem i ispričamo se i tu najviše vidim koliko ljudi u stvari gledaju i vole tu seriju. Jer to u šerovi, koji procenat publike to gleda, ja u to u principu ne verujem dok ne vidim zaista... Da, taj kontakt uživo je druga priča. Kontakt uživo sa ljudima, tu vidim koliko vole seriju, koliko je da čekaju novu sezonu i tako. Ali sjajna je ekipa. Jeste, imamo sjajnu ekipu i ispred i iza kamere. Mi smo jedna velika porodica, družimo se, volimo se. Ja sam došla ovdje kod vas direktno sa snimanja. I zaista onako jedna... Ma samo da je Gorica Popović, a onda i svi ostali još, da. Gorica, Zinka, Kruševac, Geca, da ne pominjem svi, moj dragi, ja ga zovem TV muž, Dejan Bućin. Zaista onako imamo fenomenalnu ekipu i mnogo se volimo. Što ja mislim, ta energija se prenese nekako na ekranu, tu gledaci nekako i vide. I sa nestrpljenjem očekujemo novu sezonu.
I tebe muž, tebe pop isto. Tebe muž, tebe pop, da, da, da. Da. Moja čerka Dejana zove, mom, it's your TV boyfriend, tako ga zove. Ona je popuno, bila je na setu nekoliko puta i upoznala je. I onda sam ja predstavila, ovo je mamin TV boyfriend i onda ona... Sad to je to. Koliko tvoja čerkica sad ima godine? Četiri godine. Upa, velika je, znači, već devojčica. Da, velika je, da. Kako se njoj sviđa kad dođe ovde? Kako reaguje na Srbiju, na naš mentalitet, evo i na tvoj posao ovde nekako je sada to upoznala? Da, pa sad dosta vremena je provjela ovde smo u posla i sviđa joj se i bila je na setu. Ona misli da je moj posao da me šminka i po ceo dan i to je jako zanimljivo bilo i tako. Voli, mislim, naravno da voli. Mi svake godine provodimo velike... Da li ja radim ili ne, to je nebitno. Mislim, meni je jako bitno da budemo bar par meseci godišnje u Srbiji. I onda razmazi ovde verovatno sva familija, hrana i sve ostalo. Danas, negde pred gostovanjem dok smo se pripremali, opšti zaključak je koliko života Nina Seničar ima. Znači, to imamo. Italija, Amerika, Srbija, gluma, voditeljski posao. Koliko života? Sad da te neko pita koliko tih Nina Seničar karijera ima. Nina ima jedan život, ali ga živi punim plućima. I apsolutno radim sve što želim uz veliku pripremu. Ja sam poslednjih 12-13 godina života potpuno posvetila glumi i sve drugo je nekako samo onako sa strane. Ali ja i tekako volim voditeljski posao. Ja smatram da je voditeljski posao jedan od najtežih poslova u tom nekom javnom servisu, zato što ono što vi kažete, to ste rekli i vi, Maja i Danilo, to nije rekao nikakav izmišljeni karakter koga je neko napisao i vi tu nemate nikakvu zaštitu. I mislim da je to zaista jako teško i da je velika hrabrost biti voditelj u današnje vreme. Dok, recimo, gluma je moja sigurno najveća ljubav i to je onako zaista nešto što mene apsolutno ispunjava i nešto što volim i kada je 5 ujutru i mrak i idemo na set i nikom nije do života i kad snimamo po 14 sati dnevno i u svakom momentu obožavam zaista ovaj posao, a pogotovo kad radim s takvom grupom. Znači, voliš buđenje u 5 ujutru? Pa isto kao i ti. Pa ti sam što ti kažem, znači voditeljski posao. Izvini, Majo, molim. Nina, subotom i nedeljom, evo. Da, gotovo. Da, isto, mi isto radimo vikendom. Glumački kadar sa ovim Malekom, Ramijem Malekom možeš da deliš, ali ovo voditeljski, evo, sa Majom i sa mnom. Ali upala bi ti kašika u med, znaš kako. Zaista. Pokušali smo prebrojiti danas koliko ima tih tekstova naša Nina Seničar na crvenom tepiku, ovih onih nagrada u prvom redu. Znaš da mi nekako budemo onako malo ponosni na tebe, pa da gledamo, da kažemo naše najveće. I dukucamo na agenciji Nina Seničar i brojimo koliko ima onih fotografija, Getty Image, si to da je Nina tu. Ne, ali ovo što sam ti sada rekla, to je generalno komentar. To što verujem da znaš. Hvala što pratite. Eto, meni je zaista puno srce da... Ti eventovi, to je onako, meni nešto što... Kako da kažem, to je sve meni jako je površno. To i meni su mnogo bitnije neke ovako male stvari, po znacima navoda koje radim. To onako deluje se vrlo glamorozno i sve. Bude vidljivo. Jeste, ali to nije neki moj cilj da ja sad budem na crvenom tepihu, jer to mi nekako onako samo, ne znam, dosta je površno sve to naravno, ali nekad je to deo svega i zanimljivo je daleko od toga da nije. Pa dobro, lepo je sve iskusiti, sve videti. Ali da li je tvoj cilj ikada bila ta ekonomija? Zato što ti si završila takvu ekonomiju? Jeste, ja sam završila osnovne studije iz internacionalne ekonomije i menadžmenta, onda sam radila postdiplomske studije iz ekonomije i menadžmenta umetnosti, kulture i medijima. Tako da ja sam uvek nekako bila naklonjena medijima, ali ja sam se od malena bavila glumom i to mi je nekako bio hobi. I međutim, kada sam prvi put se našla ispred kamere, kada sam prvi put videla to crveno svetlo iza kamere, ja sam bila popuno očarana. To se tako desi. I to se tako desi. To ne možeš protiv toga. Meni je zaista sva moja logika, sav moj razum govorio, ne, idi radi u nekoj... nađe neki ozbiljan posao, pravi posao, što bi rekao što bave. Meni je to fascinantno. Znaš, osnovne studije i master studije. Mi govorimo, znači, o 5 godina. Tako je, 5 godina, da, da. Pa jesi li negde ti rekla, ok, ja ću da završim fakultet, ono što bi kod nas rekli, svakako, da ja imam svoju diplomu, da imam zanat u rukama, ja ću ovako da se bavim ovim što volim. Ili je negde i bila u nekom momentu tvoja vizija da ćeš to što si učila, što si studirala, da ćeš se tim i baviti?
Pa dobro, ja mislim, ja apsolutno ne mislim da je to, da jedno isključuje drugo, apsolutno. Tako da, ja sam nekako uvek htela, kada sam upisala prvi po fakultetu, ja sam imala ideju da budem, da radim u advertisingu, da radim u marketingu, da kreiram reklame. I uvek je to nekako išlo neki taj kreativni deo. Ja sad već dosta se dugo bavim produkcijom i mislim da je to odličan sklop onoga što sam ja studirala, ta neka biznis strana ovog posla. Tokom COVID-a sam završila UCLA u studije produkcije tamo u Los Angelesu i to je onako neki, jedna velika stavka u životu kojom želim da se bavim i kad više ne budem bila ispred kamere, sigurno ću ostati u tom nekom poslu. A to se jako, jako lepo sklapa sa onim što sam ja studirala, sa ekonomijom, sa organizacijom, sa svim tim stvarima, tako da apsolutno ne mislim da je to bilo neko utrošeno vrijeme, naprotiv. Ne, svakako da nije, svakako da nije. Ja ti ovo kažem u svo poštovanje. Nikada ne može biti. Pa da, učenje i rad. A drugo mjesto, tih 5 godina na fakultetu u Italiji bile možda najljepše 5 godina u životu. Mislim, ja sam jako puno radila. Ja sam prve godine fakulteta počela da radim i moja karijera je krenula nenormalno brzo putanjem da raste. Tako da sam ja bukvalno to usklađivala u nekim ludačkim tempom, ali nikad nisam pomislila kao Bože što bi sad završila kad već imam i karijeru i posao i sve ostalo. Tako da to sam sigurno radila zbog toga što sam uživala u tome. Da li se i danas nekome desi da te samo kroz fizički izgled doživi, uprkos jednoj, drugoj, trećoj diplome? Da, svakodnevno. Ali dobro, pa to je deo, ja sam to popolno navikla, meni je to skroz okej. Da li imaš nekad potrebu da natrljaš na nos, aj tako da se izrazim, svo to sedenje, učenje, diplome, fakultete i obrazovanje? I nekad, sad nećeš, pa nisam ja grejala stolicu toliko da ti... Pa ja imam moje načine kako to radim, pogotovo sa nekim tako nadobudnim, uglavnom muškarcima. Meni je dovoljna jedna rečenica da ih, po znacima navoda, pokopam i da znaju s kim imaju posla, ali to je neki stav koji ja imam u sebi, koji meni ceo život imam taj neki... U Italiji su zvali to kao da je neki srpski stav, ali mislim, to je taj neki stav, ne možeš sa mnom na taj način da uopšte se ponašaš. Jednostavno nemam tu energiju da sam neko ko sve svoje adute polaže, da su mi svi aduti samo taj neki fizički izgled. I to je, mislim, vrlo očigladno kod mene. Ali meni to, ja to razumem, meni to ne smeta. Ja sam prva koja voli da vidi lepo muškarca, lepo ženu. Estetika je nešto od čega ne bežimo. Apsolutno. Ne, apsolutno. I jeste lepo. Dobro. Imamo mi... Ne, pa umar, sad sam se setio, što je Beša, kako se zvala? Victor Victoria, je li tako? Da. I ona je... A za taj slučaj? Za ovo, to smo da se danas setili kada si odgovorila i te kako umela da odgovoriš kada su hteli da te dožive kroz tamo taj fizički izgled. Kako Beša? Odgovorila si voditeljki, poklonila si... Potpisano silikonsku... Napravila sam, da. Pa to je bilo onako, to je jedna jako zanimljiva emisija, bila jedna mojih omiljenih emisija u Italiji. Vrlo, vrlo, onako, vrlo oštar humor, ona je vrlo pametna žena i da, ona je pokušala nekako što se šali. Ja sam, znajući će ona sigurno to uraditi, donela... Kako bi se uopšte nazvala? Kao neka silikonski oblik pozadine. Da budemo fini, da. Donji deo leđa. To sam jedva našla u nekom, ne znam, nekoj radnji za ove, za te neke umetke i tako to. I ono se oduševila, ja sam pisala na to. Jeste, kako si toga setio uopšte? Ja sam skoro zamolila na to. Da. Ja ti kažem, tri života. Naš Darilo enciklopedija. Hvala ti najlepše što si bila naša gošća. Pratim Popadiju, Zvezda Slavica, 21. oktobar, Lagunin štand. I najvažnije, Ja brinem o sebi, kampanja. Dobro, to ćemo svakako iskomunicirati sa tobom. Traje od cijele ove nedelje, znači možete naći više informacije na mom Instagramu, na Instagramu stranici Ja brinem o sebi, imamo i sajt jabrinemosebi.rs i naravno, sigurno sam da ste već podelili ovih 10 besplatnih pregleda, ali bit će ih još, radim na tome, zaista to mi je jedna od najbitnijih stvari. Neka nam ovo sada bude tradicija. Tako je. Svake godine u ovoj kampanji pričamo zajedno. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Čuli ste Nina Seničar, vodeći jutarnji program Vikendom na televiziji. I ekskluzivno ste to saznali ovde umeđu nama. Pa kad voli žena, što da joj ne damo, pa nego šta. E dobro, a u ovim trenucima trebalo bi već da je počeo jedan koktel party. U stvari to je jedno veliko finale regionalne konferencije koja je posvećena gastronomiji. Food Talk i ta konferencija prvi put se održala 2013. godine u Beogradu. Duška Jovanić večeras u ulozi reporterke televizije. Krenula nas je za reporterka.
vama sve poznatije od poznatije. Nina Seničar, evo sada i Duška Jovanić. Koleginice Duška, čujemo li se kakva je situacija na terenu i kako protiče Food Talk? Da, evo, kao reporter, ovde se u redu, konferencija je završena. Već si Danilo rekao, sve je počelo 2013. na Salašu. Je ovo prvi put da se održava takva jedna konferencija u Beogradu, to je Stočel placu. Imali smo vrlo interesantne panele, počevši od proizvođača hrane preko ambasadora do velikih šefova, rasprave o fine diningu, o tome da li ćemo ikada dobiti tu famoznu jednu, makar jednu Michelin zvezdicu, do panela koji se odnosio na hranu kao inspiraciju umetnicima, znači da li slikari, glumci vole da jedu, kako doživljavaju hranu. Bilo je veoma interesantno, imali smo i someljere i evo, konferencija je završena vrlo uspešno i nadamo se da su ljudi saznali dosta o hrani o kojoj se toliko priča, čini mi se, više nego o fudbalu. I kada krenu Srbi da razmišljaju o tome na kome se mestu nalaze, s obzirom da svake godine izlaze liste najboljih kuhinja, Srbi su jako nesrećni jer nisu dobili poziciju koju su očekivali. Dakle, kakva sam reporterka? Duška, nećemo da te menjamo uopšte. E, ali samo voljela bih da pomenemo jednu stvar. Dakle, ti si nam rekla ovo sve je krenulo sa Salaša, evo ove godine prvi put u Beogradu. Nisam sigurna šta je lepše, pravo da ti kažem. Ali prvi put je sada dodeljena i ta nagrada koja se zove Taste Award, pa nam reci ko je dobio. Ne, ove godine to je počelo takmičenje Taste Awards i odlučeno je da se rok za prijave produži do 15. novembra, gde će u decembru na završetku konferencije The Svet u 2024. u Hajatu biti svečano dodeljena nagrada u više kategorija. Najbolji šef do 30 godina, najbolji fine dining restoran, najbolji internacionalni, najbolji nacionalni, najbolji proizvođači, konditorska industrija i tako dalje. Tako da će to biti jedan uvod u jedno, ajde da kažemo, novo takmičenje paralelno, s obzirom da mi već imamo preporuke za Michelinov vodič, ali ovo će isto biti nešto što će, ajde da kažemo, zagrejati srca naših šefova koji žele da se dokažu. Hvala, najlepše. Bila je ovo specijalna reporterka televizije Nova za Među nama, Duška Jovanić. Hvala najlepše. Pojačali smo se u ovih pola sata što nismo odavno. Odavno, tako je. Imamo poslednju vest koja nam i ne prija baš. Da, upravo nam je stigla informacija. MTV dodela nagrada, otkazana je iz bezbednosnih razloga zbog trenutne situacije u svetu. Da, to su upravo javili organizatori. Ova manifestacija je inače jedna od najvećih dodela nagrada. Trebalo je da bude organizovana u Parizu 5. novembra. Ali to se neće desiti zbog straha za bezbednost i situaciju u svetu usled sukoba Hamasa i Izraela, te vest koja nam je stigla tokom trajanja ove emisije. E sad, za kraj da vam kažemo i da evo, na neki način se i pohvalimo da je film Čuvari formule osvojio još jedno svetsko priznanje. Naime, na juče završenom Međunarodnom filmskom festivalu Kinenova u Skoplju Draganu Bjelogrliću uručena je prva nagrada ovog festivala Zlatna griva. I sad malo po malo došli su do četvrtog priznanja za film o nuklearnom incidentu koji se desio u Vinči. Da vas podsjetimo, pričali smo o tome juče među nama, velika beogradska premijera zakazana je za utorak 24. oktobra u MTS dvorani. Ali to nije sve. Zbog velikog interesovanja za premijeru, pored prikazivanja u MTS dvorani, otvorene su i dodatne sale u galeriji Cineplex. Tako da, ukoliko niste, ovo je pravi trenutak da obezbedite svoju kartu. Tako je. Sutra vas ovde čeka naš Đuro Svilar. I ostajte dobro i uz novu. Prijetno.